Vi ste došli kod drveta mudrosti i tražili, rekli ste da ste spremni da uradite sve da biste raspoložili Mikija. Osim toga da otkrijete neku tajnu, zato što to nećete uraditi, jer vas je Miki tako naučio. Pa jeste, da, isto nekako da. To je vrlo lepo. Da, slobo, sve smo otkrili. Slobo, tajne koje mi otkrivamo su bezazledne tajne, koje pojedini ovde otkrivaju, su veoma ozbiljne, tako da ovaj... Nama je Miki rekao još davno da ovaj, da nikada ne odajemo tuđe tajne zarad drugih ljudi, a pogotovo zarad sebe, tako da smo se mi vodili time i eto. Da, rekli smo da nećemo da odajemo nikakve tajne, jedino možemo nešto da kanalimo sebe i rećemo ovaj, kako se zove, sve smo hteli da učinimo, ja sam rekao ako treba i da stražarimo, šta god bude trebalo, samo da ga raspoložimo, da dobije taj strip, hteli smo da ga iznenadimo i eto, mislim da je, bare malo smo ga raspoložili, ustao i eto, to je. I ne ispušta strip iz ruke, čak i korica čita ono ko je naslikao, ko je nacrtao, to je sve. Ko malo dete. Sedneš, Boro, ja bih te zamolila da ostaneš da stojiš. Nakon pohvale ja moram da ti kažem da je tvoje ponašanje prema Maci vrlo loše. Mislim na onaj napad od pre nekoliko dana. Da se iskreno nadam i ja i celokupna javnost da se to više nikada neće ponoviti. I zamolila bih te za komentar, pošto si ti vređao i nju i sve žene, govorio si da sa ženama mora oštro, strogo, da ih treba izvući za uši i da im treba vaspitna. Da li ti to zaista misliš? Ma naravno da ne mislim to, da sam se to sve šalio. Ja vidio sam da se to po kući nervirao, malo pre sam to pričao pred Lunom i ne znam ko još sedeo. Ja sam rekao, treba uzeti i kaži sve po guzi sa prutom i fljus. I fljus, to sam se šalio sad. Naravno da bi se nasmijali. Naravno da nisam to mislio ozbiljno. I iskreno kažem, ljudi koji me ovde znaju da sam se ja šalio, da uopšte meni nikada pamet nije palo, niti bi mi palo.